I pozdrav svima ljudi, dobrodošli novi video u ovom videu. Vratio sam se na YouTube scenu, izgubio sam telefon i sad imam novi, tako da mogu da nastavim sa snimanjem. I po naslovu vidite da smo uspeli, ugasili smo od 8 aldi na 8 YouTube kanal. I on će se 100% vratiti na YouTube, ali nismo sigurni jer je lik postao depresivan, otkud znam. Ja se izvinjavam svima ostalima jer nisam mogu da pomognem oko gašenja Aldina jer nisam imao telefon ništa. Tako da, ja se samo nadam ljudi da se neće Aldin vratiti na sebe. Ako se vrati šta ima veze. Ali, i hvala vam puno na 2.500 subscribera. To je jedna četvrtina puta do 10.000. Tako da, do kraja, ako možemo, do kraja letnjeg raspusta da dođemo do 3.000, to je nemoguće. Joj, reklame! Znači, nemoguće do kraja letnjeg raspusta 3.000, možda do kraja godine, ili do početka 2025. I znači, ako niste upoznati sa time, prvo je Aldin dobio drugi strajk, jer je zbog jednog videa gde neko, neću da kažem, možda ću ja dobiti strajk. Ali znači, jo, ne znam, izvinite ljudi, ja ne znam šta da kažem, stvarno sam ponosan jer smo ugasili jednog debila i hvala svima koji ste učestvovali u tome da ugasimo Aldina. Ja nisam mogao da učestvujem kao što sam rekao i ja ne znam šta više da kažem. To je kraj videa, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!